tu pari impotenți, nu facem. Am eu bio apoi preparat. Că sunt iar te recitam, că nu ne o văd în zilu. Alo, prăjună. Ne salim, dragi, naši na zadnju lokaciju ovoga dana. A to je KBC Rebro, da ja napravim magnet. I, on... I ja sam od danas telema. Jeste, a sutra opet idemo u A1 zonu odmijaviti taj stari broj i ostaje nam još čina da mi vidimo što je tamo. U stari broj neće odjaviti ako postoji dug, dok ne vratim dug neće da odjaviti. A Seva, čim je Seva ekonomija u pitanju, to je... A moraš ići na pretplatu. Znam, pretplatu. Sad da, dobro da, pretplatu da, ali broj neće moći odjaviti dok ne, ne ovoga, dok ne riješim dug. Mislim, 100% mislim da će tako. Koliko godina te niko nije zvao i da ti ti dugova još imaš ili nemaš, to mi nikako ne bi zvao, nikako. Nikako. Stvarno ne znam. Pošto je otišao na otuženje, neću, ja ću to na sebu ekonomiji poslati pa ću pitati šta je to. Kako je to, ja na doma nisam nikad vidjela ništa. Nemam pojma šta je sad s tim drugom i sad pitat ću šta je. Da. Posto ću danas i meni gotovo. Ne znam šta bih ja sad rekao ljubav. Ne znam. Pa kažem, imamo vremena i možemo otići to vidjeti sutra. Sutra imamo vremena, nemamo Rebra, nemamo ničega i možemo to otići pogledati. Još snimit koji video i to ti je to. Znači, to je, riješili smo cijelu problematiku. Tako da... Ako, ja ću poslati sebe ekonomiji mail i pitat ću ih šta je to, kakav je to dug, od kada, od koje godine. Gospođo, gledajte pred sebe. Od koje godine. I onda ću ovoga, ako daju da... Gdje sam meni naučala? Da sam ih ja imao. A, tu su dobro. To je pošto je to sve ekonomi, to je otuženo, već što ne mogu stornirati dug, ne mogu ništa, to moram ovoga, ja, plaćati. U obrocima, 2-3 mjeseca i gotova, kaj sad ne, ne mogu se postaviti. Meni nikako, da, ali nije mi jasno da ti nisi trebala nikakav papir i ovaj dug. Da je to gotovo. Jedino, ako to nije ovo sad iz Zagrebačkog holdinga i ovo kao ja otplaćam. To nema veze, to je telefon. Telefon je blokirana. Preko onima ja mislim. Oni nisu mogli broj telefona prilisti. Ne znam, ljubav ne znam. To ti je za telefon, moram pogledati šta je to. Kažem, ne, stvarno, ono, kako ovaj za jedan, kaže, brzo ste donijeli odisku. Kod mene nema čekanja, jer ako ja to počnem odugovlačiti, ma bude, ma joj, ma ne, ma imam bre, ma joj, to kao i moja mama, ma joj, ne znam, odjavi, ma neću odjavi, štete, dala sam
toliko i toliko marak. Pa da, preskupo. Pa da, ajde, nema. Jedan put pregrizeš bolesnu ranu i verglaš dalje. I ovako ideš tako, nikad brzo sam do... A nego šta bi trebalo? Vi ne znate sa ljudima razgovarati. Vi sa ljudima ne znate razgovarati. Mogu se odmah reći, okej. Okay. Možemo da nadoknadimo štetu, možemo vam napraviti ovo. Možemo to ovako, možete, ne znam. Ja odem u telemah, niko ih ništa traži, dobiješ 3 mjeseca po evu. Dobro, ovaj je mogao srediti još 3, ali isto nije mogao reći. To i to kužiš. Ne znam. A i on ga isto, taj doma ga malo isto zezno. Mogu reći, ja šaljem to, pričekaj to te supruge broj, ja ne znam šta se to sve. Ili mogu reći, ne, ja mogu reći samo pakete to, a vi kad budete imali vremena, odite u najbliži telemah centar i tamo se sve dalje dogovaraju. Kažu, ne. Onda, ono, kako god ti hoćeš, to nam pravi da to bude super, ne možeš, a... Šta je nebo i zemlja? Pa razlika sa ovim. Sad više nema na cesti. Dok je bio telemah, znali se cesto onak za rukave. Misliš tele 2? Dok je bio tele 2, da. Da. Pa i te kom je to radio? Pa su to matovnice hodale. Ne znam, ajde, kao ono, iza bila je kao nekakva pitalica, ono, ako je, koja krava daje mlijeko, krava, i dobiješ broj, ne znam. Pa ti je bila pitalica koliko sat ima minuta, 60, evo broja. Pa ne znam što. Ovo, dijelili su te brojeve po ništa. Ja kažem, ne znam. Joj, moram... Samo ne znam kak banci da stavi broj telefona. Sad mi liši aplikaciju banci. Pa budemo otišli i gospodin. Otit ćemo na kablu na kvatrić i uzet ćeš preko redomata brojiće, preko njihove. Ili ću ja uzeti, ja imam sve aktivne. Ne, čekaj, sad ću ja lako vidjeti. Ne moraš, idemo samo da ja budem gore, onda ti gledaj kako hoćeš. Tako da ja, ne znam, jednostavno ne znam. To je sve tako nešto... Onda kad mi neko niš priča za nešto, ne znam. Rekuću, nema.
Ajme, tu su samo u toj vili sami Mercedes. Ova kamera na svakom čošku, majko mi ne. Možda je nekako vele poslanstvo. Premjestilo se na tu lokaciju. Majko mi ne. Tako da, ne znam što bi čovjek više rekao. Da, danas je kaj četvrtak, petak je dva, ovaj neradno. I to je to. I to je, kaj je rekao, ponedjeljak. To je to, to je taj dio. Ljudi, idemo uz brijeg, da znaš manje. Vidite, sad ćemo se mi poravnuti. Što je to? Da. Je baš u... Sad ti meni nekaj reci, koliko trebaš hvala da riješiš jedan običan broj. To je nemoguća misija, kaj se zbiva. Pazite, da. To je ovaj nebolje, ovo što je rekao on, vezano za, da sam ga pitala, da ona pre promocije kako ima jedan, kaže, čuo se što je rekao. Nemamo, sad su nam i ukinuli prodaju televizora, jer nemamo gdje ih držati. Da, čekaj da se stane. Zavedim cipom. A dobro, nije strašno. Ne znam. Pa nemaju, da. A to je možda i s jednu ruku. U redu. U redu, da. Ako trebate televiziju. Znaš, gdje se pokoju. Da. Oce, ja kažem. Ne znam, koji taj alijer, pa igraj se, daj nemoj ljudi tako. Imamo televiziju, mi si kupite ako hoćete projektor, negdje gdje se kupuje i gotovo. Nami u nebiloj tehnici. Ma imaš, preko weba se kupi projektor, samo mislim da je ovakav, mislim ja kad bi i kupovao projektor, išao bi se 4K rezolucijom. To malo je projekt starter skup, ali ga imaš. Ali ga imaš. Imaš ga 10 godina i zdravo. Čekaj dok ovaj izađe. Ovo je vruće. Baš je vruć.
I onda ti kažeš išla bi doma. Ja sam sve kao da ne bi stigla doma. Ja sam znao kad se prenosi broj to sve vremenski to treba. Vremenski. Vremenski treba. Nije to prenosim broj i gotovo. Treba to vremena. Tako da... I onda je to... Jednostavno, u nekim stvarima... Ne, ja vam ono teško neću. Ali i meni gleda kao ono, kak je on rekao. Na fiksnu liniju i on vidiš vuče, pa znači imamo bolje kondor, imamo ovo, imamo ovo. Ali meni fiksna linija ne treba. Jer ako budemo opet, homebox ti je dobro. Ma ne, pa u redu je to, nego pa ne, sam... kao kužiš, pa uvijek ti možeš, makar ja kažem, ja se čak razmišljam. Razmišljam kad bi ono baš da odkači ovaj. Pa kud ova gleda Boga ti? Ovaj, sve se to da. Isuse Bože, ti je Duda. A to je zavedeno, je dobro. Da. I tako, tako da... To je za čudno na nikom da tako budu. Da. I tako. Tako da je to... Majko, nelako mi se spava. Još mi je smenio aparat malo. Na pola sata. Aha. Kaj? U čem problem? Malo se odmoriš. I onda kad počne dum, da, da. No i taj magnet je isto. Skušivamo.
dobra stvar, pa da. To je ta. Na minus 2, pazi. Bolim ti na minus 2. Jel čuo? Čula sam. Tu na lift, ajde. Ajde. Ovo je, ti, ovo je za gore, a ne za dole. Ne znam. Ta-na-na-na-na-na-na-na. Ajde. Minus 2. Da. Bože Isuse, daj da jedan selfie okanim na naš kanal. E, ovo je stvarno minus. Vije. A, rekla je gdje? Onda je tamo. E, onda je tamo, da. Sremljaj. Pod zemlju smo. Možda smo barem pod zemlju. Oprostite, gdje je to magnet? Jer, za... Magnet čega? Mozga i vratne kralježnice, tako. Šta su vam rekli? Minus 2, negdje je lijevo, desno. Minus 2? Eto ljudi, kje mi krećemo, oto mi magnet. Najviše 3 sata. Ovo... Ja sam računom aparatu, kad sam dao 11. 12.1.2. Ne, u 11.3.2, ali nismo bili. Aha, onda u 1. U 1, da, tamo 1. Nije više video, 2. U 4 je tamo trebalo. Pa dobro, da ćemo gas, i sad idemo kući. Domovo, što bi rekli. Što bi rekli. Su se, boš. Domovo idemo. Daj da ovo za kanal. Ovo je brutalno. Ljudi, gledajte ovo. Pa nismo tamo došli. Ne, ovo tamo smo došli. Hvala. Ljudi, da vi vidite ovo. Mi smo u tunelu. Baš sam rekao doktoru. Ne ovo. Pothodnik. Zeljena zgrada, bijela zgrada i Danovac. Da, sve je spojeno. E pa, zato se ja sjećam da sam kroz neki tunel išla dok su me vodili. Sa travama i na snimanje. Da. A to je to bilo. Znaš, mi je bilo čudno kako vode kroz tunel, mislim, ono... A to je jedno roko i dobro, dobro, projekt je pravi. Eto, ljudi, sad ćete vidjeti. Nismo mi uopće ni izlazili van. Oni po zimi ne moraju ni izlaziti van. Da. Mi van u 40, oni po zgradu prođu van. Da. Prođu ovaj zimu. Hera rano još. 2 minuta, točno hodamo. Hajde, hvala dragom Bogu, to je za mene. Sad sam opet nema, ja nisam gledala koje sati. Što je sati? Prije, kada si ti ideš, ono je mazala sam da zume. Jebate da mi nismo vidjeti to fulo. Nismo.
operacijski blok. Ne, ne, rano, rano, rekao ti oni. Ti samo rano ideš. Ты зашел на это. Кока, чему мы видали бы? Я сам себя преко. Я не показывал себя доле в гаражу. Поэтому мы тут пролазим. Ja sam već ćemo puta, gledaj. Evo ga, tu smo. Čekaj, misliš li šta smo robili? Ja isto. Ja isto mislim. Da. Uvali smo izlaz. E, pa kažem ti, ne, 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 ne. Ulicu, trava i užas. Oprostite, kako došli do izlaza? Iz zelene zgrade došli, kada tu deponu. Mi smo fulali izgleda izlaz prema zelene zgrade. Aha, a trebate ti zelenu zgradu? Na van. Sa liftom se vratiti i gore na suterenu izaći. Ja mislim da stranice za zelenu zgradu su bile prema gore. A sad... Ne znamo, da. Ima nešto oko vrata, neku iskaznicu, nije vrata, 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 znači samo idete ravno ovim putom, vidjet ćete ima skretanje u desno, skretanje u desno i onda ćete vidjeti da ima kao jedan slik, kao jedan crtež, onako kao da je rukav crta neki krenecki vrt gdje ljudi beru voće. To vam je prolaz i to vam je ulaz u zelenu zgradu, vidjet ćete na podrumskoj etaži, a na kada kad idete? Mi idemo na sutre. Na izlaz. Na sutre. E onda kad uđete u lift samo morate pritisnuti. Da, da, super. Ok, hvala. Ima li jesi ti to vidio? Kao da su djeca fotova, gdje je nešto? Prolaz ti je ono, skretanje na... Pesne, čini mi se rekao, tako? Da. Kaj je to onda to? Skretanje na desno. KBC Rebro, ne. Dobro.
Eto ljudi, vidite, gdje se mi nalazimo. To ti je kuhinja, centralna kuhinja. Dobre. Oh, majke. Prvo sam snimit taj put, da bi se znao. Da sam snimio put sad gdje ima oko ovo. Sad bi ga ima. Ajde, ne, ha, ha. Tu ću ja sad negdje da okrenuti vam. Tu smo ovdje došli. Čekaj, ovo je negdje izvire. Ovdje, pa ne znam, riba. Oprostite, kad da iz ovog labirinta izađemo van? Van! Joj, ja se vama svima divim kako vi tu možete da, se snalaziti. Da, morate, joj. Pa, kako da ja vama to sad objasnim. Morate ići kao s tam hodnikom. Dobro. Ali tamo su garaže, skroz. Ne, garaža i da idete skroz i garaža. Nego morate prije, ne znam sad, da li prvi ulaz ili drugi ulaz. I onda van. Drugi ulaz, ali znači na ovu stranu, desnu. Ili ovdje, ako bi mogli odmah van, tu iza čoška, ako bi mogli s kolicima. Imaju stepenice, odmah tu iza čoška. Jel možete stepenice ili s kolicima? Sada je malo, s kolicima nećete. Pa došlo smo na listu. Mislim da li došlo. Mislim da je neko iz onog koji tamo gornje smjera došlo. Da, jedino. Ili tu na zelenu zgradu. Ili tu na zelenu zgradu. E, to bi bilo najbolje. To bi se sjećala. Znači, prvi ulaz vidjet ćete. Piše vam zelena zgrada. Pa na, onda, ne. Dobro. Smo ga mi promašili. Šta? Gdje si snimao? U glavu.
Na čekavnicu. Čekaj. Čekaj. Čekaj se sad cijetina. Onda tu tamo. Ne, ovo će biti najbolja snimka u polju. Oprostite, jel vidjeti smjera zelene zgrade? Ne, ovo je bijela. A kako da dođemo do zelene? Ovdje treba da se... Di? Malo se radite. Opet ovako skretanje, desno skrenite i onda su tu liftovi pa se pođete u zelenu. Ok, hvala. Ovo je zmijenjuće. Da. Pa kažem ti, ovo je meni neš najbolje. Strbno. Mislim, tako dvuku pacijenta. Ja sam mi se ljutito ono, to mi sve tako izgleda preče, da tu neko se lovati imate. Evo tu su lifti. Ono, samo čekaš ko će se silovati. Jo, ovo je da znači te reši. Pa ne pire terena ništa. E, znaš kako je nama trebalo? 15 minuta smo tu pobrali. Da, uvijek. Kaj nam radi, radi? Evo, mene sjedan. Ajde. Trebala se durnut ruku između na sve. Sve. Da. Увидимся лифтом, дайте мне лифтом. Брум-брум-брум. Айзе. Это людоки, мы с моготами. Мама, мне мозг болит, но не добро. Ну, так более, я уже. Ну, я сам еще гладил. Эва, сейчас мы любим видеть домика и идем пить кафе, идем есть, идем купаться в травняку. Идем. На здоровье, сын. На здоровье. Tako. Koji mora biti dalje ono... Šta? Takav prostor neki s čudom. Da, ono. Pa kažem ti, unutra sam ti rekao, Bog te gleda, gleda ono... Čekaj, sad ima se... Oni po zemlju zapravo prolaze iz zgrade u zgradu. Ma je, to je super.
Ali je brutalno to boksu, pa to se izgubiš. To je dobra stvar, ne kažem da nije, je. Ali, ono, izgubiš se, bok te. Ono, prolazi mi je, samo kaj te neko neće silovat. Joj, da, sad ti vrti. Pa ne, ozbiljno ti govorim. Strah ti se uvuči. Pa sam rekao doktoru, kad je tamo upisivo moje podatke i pregledavao moj mail, jer je okej da mi može papir poslati, dok ja pravo nalaz. I ja kažem, doktore, ja se vama divim, kako vi to možete raditi. Pita zašto? Pa rekao me, ono ko da sam u Titaniku. Kako da sam u Titaniku. Tak da on. Ha, znam, sve je to okej, ajde. Prvo ću morati njemu napraviti, jel? Dobro, okej. Sve što ti ima. Opa, Ivan. Čekaj. Što je bilo? Pričam s nekim, misli da ovo na meni. Kaj, ovi peri su takve. Da. Tako da... O, pa i ovo smo nadogradili gore nama i... Da. Da, da, ne moraš aparat malo čekati. A onda ćemo, onda će mama i tata papati. Ma daj, stvarno. Dobro. Dobro, kad ti mene ostaviš tu, pa ja nek se snalazim. Pa, mogu ti se potrebno. Pa mogu se. Evo jedno caniteta. Još je po tebi. Aha. I kakav je Ivan bio dok sam ja bio? Pa onako, običaj. Šta? Kad nije po njegovom, onda ti pisim. Čekaj, jednu trenutku malo radi onaj djed nekak za doma radit. I tamo ide doma pa prolaze. Valjda i doktori i sestra i sašto. Aha, onda mi malo pokazao kak znam pjeva tam. Aha. I šta me je rekao, bravo. Niš. Tamo je pogledao i nasmijala. Prošle godine smo... Ali po malo i kraj cirkusirao s kolicima. Zašto sad radi? Zato što... Lako da su oni... Primao za ovaj, kak se zove ovaj tu stativ, ali on je htio skrila oko lica oči. A dobro, le, on to sa... Dobro da nije sa krila skliznuo dole. A le, pa dobro. Policija se nije dao prezvući. Da, čuva sam dreku. Dreko. Samo natrpne buke, plaće i dobro. Plaće stavit mi zampo, dva put osrko. Na kraju sam opet izgleda se njega zubići. U jednom trenutku počeli izrezati. I onda se ga namazala sad.
kapima i sad je dobro. Da. Ne, a ono kad kažem, meni je žao, kaj si imaš derat toliko, pa neće te niko nigdje ostavi, dobit ćeš sve. Sad kad dođemo doma, ješćeš, pićeš, igrat ćemo se. Onda sam udobala vode, kao mislim sam dobro želenje, vruće je, neće vode makaki, i dva puta je lijepo. Joj, a gdje imam, aha, tu je pasika. Ja podigujem. Ja. Ja podigujem. Ja podigujem, kurek i dječka. Aha. Ja. A ja gledam. Volim tako, promisim. Moja kamera. Ha? Ti bolje od naše kamere imali. Zašto? Pa niš, tako. Zašto je bolje od naše kamere? Pa zato. Kako? Svi budna prasti glavu. Neka gleda. Zato su oči tu da se gledaju. Pa, nisam ništa rekao, samo kažem. Ja isto. Šta bude od danas, sutra od njega, kaj će biti on po struci? Drug sudija. Drug sudija će biti. To će biti. Na kraju sam... Šta? Meni se piše, piše, jer hoću te svući. Ne da se, i na kraju sam morala učiti da će snimiti. Tako malo kuću. Pa dobro. I pitate, nema šta to radis? Mali, zašto? Eto ljudi, što se tiče A1, mi smo se službeno oprostili. Zapravo još jedan dio nismo... Ja danas odmah? Da. Kažem sad sutra... Već ću vidjeti taj stari broj šta je s njim bilo. Da. Pa ako treba otplatiti, otplatiti, da me ovi ne... A makar mislim da nije ništa da... Čak ne mislim... Ne znam, od ti toliki dugova više ne znam šta je da razlaša. Pa mislim da bi te neko upozorio. Tako da... To treba sutra. Sa tog broja skinut pretplatu da ti se ne nabija. I gospodin. To je to. Da. Banki sam poslala. Da. U e-građanima sam promijenila broj. Na e-građanima. Da. Pa ću preko profila svi vidjeti odmah brojeve, sve u crvenom. Da, da. Tako da tu ne moram brinut se. Ali broj je tako brzo pamti da to je ovo. Pa je. I nemoj ga sad svakome davati. Ujna i ujak ne trebaju jer nam nisu pomagali u ničemu. Stvarno ne moraju imati naše brojeve. I gotovo. Ona tamo susjeda do nas i njezin muž. To nam, oni su nam rekli šta misle o nama. I ne žele. Ali naletit će oni na jednu nagaznu minu. Da vidiš kako će to biti. Veseliti navijek čujem. Kuće kršćanske. Ništa, dragi naši, to ćemo odjavljamo. Može. Jer dolazimo do kraja. Eto, bilo nam je drago da današnji dan. Sve ste ukupno vidjeli, sve smo bili što smo radili. Da. I sutra nastavljamo plaćinu. Pa mislim sam ofinovića, ako sebi napišem mail, mislim da nećemo, onda treba da ću dobiti direktno od njih šta je u dugu. Dobro.
Ocke. I ništa, to je to. A vidjet ćemo, ako se bude trebalo ići sutra, ići ćemo i to je to, i vidjet ćete video. A do tada lijep pozdrav.